U okviru manifestacije Školarijada 2016. sinoć se pirotskoj publici predstavila ekonomska škola predstavom Ima neki šmek. Kao i svake godine, i ova predstava je na dijalektu i govori o dveju porodica. Jedna porodica je sa sela, a druga iz grada, gde dolazi do sukoba i različitih pogleda na svet i društvo. U pisanju teksta, pored učenika, učestvovali su i profesori srpskog jezika. Radi se dve porodice, sad jedna je malo čaknuta, da se tako izrazim, druga je normalna na nivou sve. I onda dolazi da se ove žene prvo pobiju, a onda sve bude super. Na kraju se pomirimo, onda imamo audiciju Zvezde Granda. Ta devojka što se priprema, onda na kraju izlazi i pobeđuje, bez obzira što imamo devojke koje stvarno lepo pevaju, ako neće da prođu. Ja sam voditelj i pripremali smo negde oko 3 nedelja nam je trebalo. Titoli. Znači nismo gledali da budemo mi u centru pažnje, nego što više da zadovoljimo publiku, da njima bude bolje i da se nasmeju. Imamo čak i scenu gde se bukvalno dečko baca na pod gornjega, ova glavna igračica. Poslednja škola u okviru Školarijade, koja će se predstaviti sledeće nedelje, Mlekarska škola.